Mina Vrbaški izgubila je u duelu od Filipa Cara i noćas je izbačena iz zadruge. U studiju je dočekala Dušica Jakovljević sa kojom je podijelila utiske koje nosi iz Bele kuće. Mina je imala zadatak da napiše pismo za drugarima i da imenuje ovo nedeljnog vođu. Veliki šef je poslao pismo na adresu Bele kuće i saopštio učesnicima koja je njena odluka. Dragi moji, volim vas još malo. Mate je vođa, glasilo je pismo. Mina, hvala ti, vidimo se kad izađem, a ti sredi glavu. Meni je drago što ću biti posljednji voća zadruge 5, rekao je Matea. S obzirom na to da je Matea izabran za vođu, to znači da on ne može biti nominovan niti izbačen iz realitija. Samim tim, Matea se direktno plasirao u finale zadruge.